Jedan od predavača na temu bezbednosti na internetu zajedno sa psihologom Anom Povolni 12. jula u osnovnoj školi Maršal Tito u Padini bila je profesor Darina Poljak, koja je odgovorila za naš program na pitanje kako se ophoditi prema onima koji se na internetu i društvenim mrežama ponašaju blagim rečnikom rečeno loše. Naravno, kada već imamo takvo iskustvo, prvo i prvo ne treba nasedati na provokacije, ne treba nastaviti razgovor sa takvim osobama ako nas vređaju, znači treba pokušati ignorisati tako nešto. I naravno, ako nastavi taj neko da nas provocira, blokirati, postoje, znači svaka socijalna mreža ima svoju sigurnost, ima svoju privatnost i mi treba da znamo da upravljamo svojim nalogom i da znamo da organizujemo sebi da bi nama bilo prijatno kad smo već tamo. Predavanje je organizovano u okviru akcije Reci stop nasilju koji se sprovodi uz podršku lokalne samouprave. Više o akciji zbori pomoćnik predsjednika opštine Kovačica Marijana Meliš. Ovo predavanje na temu bezbednost na internetu je također u okviru kampanje Reci ne nasilju. Kampanja koju smo pokrenuli ispred opštine je bila iz razloga što smo osjetili potrebu da ljudi žele malo više da čuju o tome, na tu temu, i mislimo da je potrebno pričati, i pogotovo ova tema, ova današnja tribina bezbednost na internetu, mislim da zaslužuje mnogo više pažnje nego što dobija. Na predavanju je govorio iz odeljenja kriminalističke policije Policijske uprave Pančevo Daniel Nedeljković. Napomenuo bih da je ovo jedna vrlo važna tema koja je prepoznata i u okviru projekta Osnovi bezbednosti dece. To je projekat koji se sprovodi u skladu sa tendencijama da se prevencija usmeri ka najmlađoj populaciji, ka učenicima 4. i 6. razreda. A ovo je ujedno i prilika da se o ovoj temi porazgovara i sa njihovim roditeljima, komšijama, starateljima, odraslim članovima domaćinstva, da vidimo koji je to način, koje je to bezbedno ponašanje na internetu koje će sprečiti da svi mi postanemo žrtve nasilja na internetu, ali isto tako i sprečiti da postanemo izvršioci krivičnih dela na internetu. Nedeljković objašnjava šta to znači u praksi. Napomenuo bih da se internet zapravo i ne razlikuje od stvarnog sveta. Sve probleme koje imamo u realnom životu imamo i na internetu, to je samo medij preko koga se prenosi sve. Pre svega na taj način što ćemo se bezbedno ponašati na tom internetu, nećemo biti lakoverni, lakomisleni, nećemo nasedati na nerealne ponude, na taj način što nećemo na internetu raditi ništa što ne bismo radili ni u stvarnom životu, što bi osramotilo nas i našu porodicu, i na taj način što ćemo imati izgrađenu neku bezbednosnu kulturu, što ćemo imati licencirane softvere i što ćemo pratiti korak sa tehnologijom.